Ali time su nam samo pokazali možda kako donek izgleda nezavisno pravosuđe, ali pre svega kako izgleda nebitno pravosuđe, jer sva vlast je u rukama izvršnih organa. Ali bih stvari vratio na nešto još važnije, to je moralno pitanje. Ako ste hteli Novaku Đokoviću da zabranite da po 10. put osvoji trofej u Melbourne, zašto ga niste vratili odmah? Zašto mu niste rekli da je nemoguće da dobije vizu za vašu zemlju? A zašto ga maltretirate i zašto se iživljavate, ne samo nad njim, već i nad njegovom porodicom, već nad celom jednom nacijom, slobodarskom i ponositom? Je li to potrebno da biste dobili neke izbore? Je li vam to potrebno da biste se dodvorili svojoj javnosti? Evo pojavio se jedan predsednik iz jedne male zemlje, koji sme to da kaže jednom velikom premijeru iz jedne velike zemlje. Znate zašto smo im? Zato što govorim istinu, i zato što i vi znate da vam govorim istinu. Mi ćemo se boriti za Novaka Đokovića i to što ćete ga maltretirati dan, dva ili pet, manje ili više, neće promeniti i sud našeg naroda o narodu Australije koji izuzetno poštujemo i cenimo, ali ni o Novaku Đokoviću. I možete pisati stotine i hiljade tekstova najgorih mogućih u njemu. On će ostati najveći teniser svih vremena, i on će uvijek biti u našim srcima. A vi, koji mislite da maltretiranjem i iživljavanjem nešto postižete, nikada nećete prići ne Novaku Đokoviću, već bilo kojem običnom čoveku i vašeg i našeg ponositog i dostojanstvenog naroda. Srbija će biti uz Novaka Đokovića i Srbija će umeti da vam odgovori. Mnogo lepše se ponašajući nego što ste se vi ponašali prema Novaku Đokoviću. Ali poštujući međunarodne uzuse, i poštujući sve ono što znači adekvatno predstavljanje jedne države. Živela Srbija, Novače, mi smo uz tebe.